Jo, kako danas fin dan za šetanje. Od ja zvat Demira, mog druga. Alo, Demire. Aslane. Hoćemo ići vam gore u šum da šetamo. Haj more. Gdje je zovni Emana? Aman, okej. Okej, haj, čao. Nađa, hoćemo ići u šumu. More. Hajde. Gdje si kolega? Gdje si Nađa? Da. Vidi kako fino. Ti ćeš za jednu novu igricu. Koja? Neki PUBG. Ima jedna škibidi toilet. Ko ona još vjeri? Ona djeca od 2 godine vjeri. Pa da. Kam mi vam gore? Hajde. Ja moram u WC. Ja sam se dobro israo. Što se ovo čuje? Ja ne znam što se ovo čuje. Šta sad ja moram? Prijatelja da im kažem. Joj, ona Demir dosta sire stvorio. Ljudi, ja sam čuo neku pjesmu. Škiribi dob nešta. Ma šta ti pričaš? Ne, to je laž. Ne znam. To je laž. Pa ja mislim da je to istina. Bogam, ja sam čuo, sve sam privjerao. Ništa nema. Ma daj, ti to sve lažiš. Ne lažem. Kako ne lažiš? Ne lažem. Sve sam vidio i Šolju i sve sam... Ništa. Ja samo čuo muziku. Jednu. Nešta. Škiribi dob jes. O, ja moram u WC. Vodi ovaj. Haj, bret, ali budi brz. Ja sam se dobro isro. Što se ovo čuje? Vidite ljudi, da ima u pravu je. A nije, šta je, to je laž. Haj sad ti. Ljudi, ako ne vjerujete, hajmo vidjeti. Haj. O, dečki, nemamo oružja. Am noć. Haj. Joj, pa evo šetni. Gledaš? Evo. Ti, evo. Haj, drži telefon moj i idemo pred. Joj, sad ću je razbiti. Haj, Demire! Evo je! Demire! Dečki, pomozite mi! Šta je bilo? Vuče me Šolja! Jel te zapala? Give me